Ničega me nije blam. Ja volim da budem gola. Dragana Mitar šokirala cimere. Posle ovoga su svi ućutali. Dragana Mitar dobila je škatljivo pitanje od gledalaca, na koje je bez imalo blama odgovorila. Da li će te biti strah da opet imaš seks u spoljnjem toaletu? Nakon ovoga što se desilo na prošloj žurki, glasilo je pitanje za Draganu Mitar. To je ono kada me je Marko udario. Neće me biti strah. Ja sam u tom trenutku stajala kod vrata. Mene neće biti strah. Ničega me nije strah u životu. Ja volim da budem gola i bit ću još golja. Ako budem mogla, rekla je Dragana.